Kako će izgledati novi saziv srpske vlade? Šta će doneti još jedni beogradski izbori? Kako će Srbija odgovoriti na pritiske istoka i zapada? Koliko smo blizu uvođenju vojnog roka? Ali kakvi su novi politički izazovi pred njim? Mi danas pitamo ministra odbrane i predsednika Srpske napredne stranke Miloša Vučevića. Dobar dan i hvala vam što u sveopštoj gužvi ste pronašli vremena i za nas danas. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Hvala na pozivu. I hajmo odmah da krenemo, uvijek je nekako malo vremena, evo nižu se teme što možemo da prepoznamo i same najave vašeg gostovanja. Kažete da trebalo bi za 10 dana da bude formirana vlada i mi sad očekujemo, ali da li vi očekujete i planirate da to bude ekspertska vlada, znači koja će biti nekako oslonjena na stručnjake, i da li se očekuje uopšte promjena u sastavu vlade? Pa da prvo da samo preciziram, ja sam juče posle, nakon konsultacija naše liste kod predsednika Republike, izjavio da u narednih 10 dana čućemo, odnosno naša lista, Srbija ne sme da stane, će obavestiti predsednika Republike i javnost u Srbiji ko je naš predlog za mandatara. A onda po dobijanju mandata, odnosno po određivanju mandatara od strane predsednika Republike, vidjet ćemo obrise, odnosno vidjet ćemo sastav nove vlade. Kakva će vlada biti? Ona će biti svakako jedna sinergija i politike, struke, svega onoga što mora da čini izvršnu vlast i ono što može pre svega da donese konkretne rezultate na sprovođenju politike s kojom smo se kandidovali i pobedili. Ja ne vrem u priču o prostoj nekoj ekspertskoj vladi, znate, nisu eksperti išli na izbore. Neka politika se kandidovala, neko je nosio kampanju, neko je bio nosilac liste, neko je predočio ili pretočio to sve u program Skok u budućnost Srbije 2027. To je ono što treba da bude okosnica vlade. A personalne rešenja su, neću kažem, manje bitna, nego su uslovljena tim programom ko može da bude deo tima u Nemanji 11 koji će da sprovede ono što su građani opredelili da je njihov izbor na izborima u decembru prošle godine. Tako treba postaviti stvari, a ne da će neko sesti u levu ili desnu fotelju i da li će neko biti ministar ili neće više biti ministar ili će ponovo biti ministar. Ne želim da simplifikujem situaciju, odnosno taj proces. Jasno mi je da je medijski naravno najatraktivnije ko je šta od kadrovskih rešenja. Ali ako ne postavimo stvari na pravo mesto, neće biti rezultat. Ovo nije pitanje matematike, nije ni pitanje zadovoljavanja nečeg ličnog interesa. Iako sam svestan da kad god to kažemo da je dobar deo gledalaca misija, to vi to kažete, jel to tako treba da kažete, to je red da kažete. Ali nisam uopšte nije. Ne mislim vi da, ne mislim na vas. Pomislila na to. Nas interesuje ko može da čini kompaktan tim i ko može da unese novu energiju. Da, vlada će imati ljude koji su, neke od njih koji su bili u vladi, a imaće i tekako ministre koji nisu danas ministri. Znači, neće biti... A šta će biti presudno za odabir tih ministara koji nisu do sada bili ministri? Ko može čini taj tim? Ko može čini taj tim? Ko može da donese novu energiju? Ko može da ima energiju? Ko može da ima, ako ste i odvažnost, da realizuje sve ono što treba da uradimo do 2027. godine? A ako ja smijem da dodam i ko je čvrsto patriotski, da kažem, nastrojeni, ko gleda isključivo interese Srbije. Je li to prioritet? Po meni da. Po meni da, je li to kad neko više vodi računa o ne znam kojim zemljama ili organizacijama, nekoj geografskoj strani, a ne vodi računa o svoj državi, jer misli kada to radi da će se dopasti nekome s polja, pa će taj s polja da bude njegov pokrovitelj, da on dalje politički opstaje, mislim da je to vrlo loše za Srbiju i građane Srbije. Ja bih još samo za trenutak ostala... Nažalost, imamo toga u političkom životu, pa i u Srbiji. Znam tačno o čemu govorite, ali pustit ćemo nekako, obično kada prođe... Nažalost, neki ljudi koji dobiju veliku šansu misle da treba se dodvoravaju nekim drugim državama, a ne da vode računa o državnom i narodnom interesu. Ja mislim da je vlada koja, da kažem sad u tehničkom mandatu, dobro radila svoj posao, da je Ana Brnabić zaista bila sjajan premijer u 3 mandata, evo gotovo 7 godina, i da je ostvarila sa svojim timom ozbiljne rezultate. Sad ulazimo u period kada mislim da će neki novi ljudi kao ministri dobiti šansu, ali i tekako neki ljudi koji su danas ministri
imaju pravo da se kandiduju, da kažem, da očekuju da dobiju podršku u narednom periodu. To će biti kombinacija, mislite. Da, 30 sekundi bih ostala kod ove eksperse, vidim da vam je to ove nešto zazvučalo. Ja koji dolazim iz stranke ili sam stranački čovjek, znate, kad mi neko kaže ekspertka, kao vi iz stranke ste zaduženi da pobedite na izborima, a onda izvršnu vlast morate predate ekspertima, koji su dotle u foteljama, jer oni neće se kandiduju. Jel eksperti nisu stručnjaci iz određenih oblasti koji imaju najbolje znanje o određenoj oblasti, koji samo mogu da pomognu da bi se problemi u određene oblasti... A ja vam baš zagovorim o kombinaciji i politike i struke. I politike i struke. Jasno. Ne možete jedno bez drugoga. Nije dovoljna sama politika da ne znate posao kojem treba se baviti. Je li tako? A nije dovoljno samo da ste stručni da ne razumete šta je politika države. Ili da ne razumete da vas nije briga. Jer onda je besmisleno da imamo izbore. Znači, ja ne isključujem, ja mislim da su to dve grane jednog stabla. Ako to može da se napravi u toj sinergiji, onda je to pobednički tim. Evo da nisam ni za apsolutnu partokratiju, ali nisam i da se mi gadimo političkih stranaka koje su suština demokratije, taj politički pluralizam, biranje, plave, žute, crvene, zelene, ljubičaste, kakve god da su opcije, pa to je demokratija. A naravno onda je odgovornost i one stranaka ili one stranke koja dobije većinsko poverenje, one politike, da uključi ljude koji su stručni da daju najbolje moguće rezultate. Tako da ponavljam, i politika i struka moraju biti zajedno. Jedno bez drugog ne daje dobar rezultat. Gospodine Vučeviću, evo kada govorimo, bit će novih rešenja na mestu ministara. Nekih. Nekih. Sigurno. A bit će već postojećih. Nekih. Za vas bio izazov da ostanete na mestu, a kada kažem, naravno, ministra odbrane, a kada to kažem i kažem izazov, onda mislim da prosto imate osjećaj, oni profesionalni, da biste još mnogo toga mogli da uradite sa te pozicije i da niste završili posao? Pa, taj posao je, neću kažem beskonačan, ali nikad ne možete završiti posao u pitanju kada vodite državu ili neki resor u okviru države. Ne možete da kažete, sad smo sve uradili, možemo svi da idemo na raspust, uvek nešto imate novo ili neki novi izazov, ne kažem neki novi problem, neku novu situaciju. I nikad ne smete da ispadnete iz tog ritma. Naravno, nekad čovjek se zamori, izgubi kondiciju, energiju, volju i tad je naravno bitno vršiti te personalne promjene. Evo da svakako za godinu i pol dana nisam mogao da uradimo sve ili sa svojim timom, ali mi smo neke stvari pokrenuli, promenili, neke ozbiljne teme otvorili, ne sami, nego zajedno sa mnogim drugim ljudima. Onaj ko bude vodio resor odbrane imaće puno zadataka, obaveza, ali rekao bih i dobrih izazova. Jer mislim da nema ništa lepše nego raditi na jačanju odbrane ili odbrambene moći svoje države. Ja ne znam šta može da bude, da kažem, tako uzvišenije od tog posla. Sad, šta ću ja raditi, da li ću biti nešto drugo, peto ili ovo, ili ništa od toga, to je sve stvar dogovora nas i u stranci i na toj listi s kojom smo išli, Srbija ne sme da stane, naravno, i mog razgovora sa predsjednikom Republike. Ne mislim da je to ključno. Mislim da je ključno da li će biti tim u vladi Srbije ili će to biti skup pojedinaca. Ako to bude skup pojedinaca, onda nemate rezultata. Ako bude tim, što nije lako, mislim, ja znam da to dobro zvuče, da napravite jedan kompaktan tim od 20-25 ili ne znam koliko ljudi, nije lako organizovati. Toga smo svesni, pošto televizija tako će funkcionati. A svako misle da je pametnije od ovog drugog, ali tako, ili bitnije. I ne samo u vladi, nego i kod kuće, i na poslu. Generalno, mi malo volimo da znamo o svemu sve. Ali evo kad kažemo o svemu sve, zapamtila sam ovaj deo rečenice kada kažete, pa da, volim, kada se dogodi problem, vi zapravo problem i izazov, tu stavljate jednu vrstu znaka jednakosti. Pa bolje reći izazov. Bolje izazove. Pa dobro, život je sam po sebi izazove. Zamislite da nemate izazove. Zamislite da... Ja nikad neću biti zagovornik teh izjava. Želim da živim u dosadnom vremenu. Ne želim da živim u dosadnom vremenu. Želim da živim u uređenom, naravno, sistemu. I mislim da je pitanje bezbednosti, sigurnosti, par excellence pitanja. Ali sad da živite u dosadi, ne mislim da je to baš nešto što je poželjno.
A to često čujete. Želim da živim, da ne znam ni ko je ko, ne znam ni ko je ko, ne znam ni ko. Evo ja ne želim da ne znam ko je ko. Ja želim da znam ko mi je predsjednik države, ja želim da znam ko je predsjednik vlade, ili ko mi je gradonačelnik, ili neke bitnosti, ko je trener fudbalske ili selektor fudbalske reprezentacije, mene to interesuje. Ja ne kažem da se ja pitam oko svega, negde se pitam kao birač, glasač, odnosno građanin, negde ne, ali voleo bih da znam. Tako da ja ne mislim da živim u nekom sistemu sebičuka, pa da me ništa ne interesuje, osim mog donjeg dela leđa. Ali uopšte postoji mogućnost da se mi, pričamo sada o nama u Srbiji, da se isključimo i da politika ne bude nešto što se prepliče sa našim životom. A gde se to politika isključuje? Pa ja vas to upravo sada pitam. Pa nigde. Pa to su besmislice. Znači ne postoji mogućnost. Pa to su besmislice. Sam mislim da se u Danskoj ne pita politika. Pa pita se o svemu. Samo što je to pitanje kako je upakovano i kakav je ambijent ili kakav je utisak. A naravno se pitam. U tim, da kažem, ako se često predstavlja uređenim ili dosadnim državama, se politika možda nekad i više pita. Nego je samo pitanje kako je to prezentovano ili kakva je tehnologija tog pitanja, da kažem, politike. Tako da politika vam se pita i oko cene grejanja, i oko da li je ulica asfaltirana, da li ima dosta mesta u vrtiću, kakav je kurs vaše valute, kakva je bezbednost vaše države, da li imate vizni ili bezvizni režim, da li ima posla, da li plate rastu ili su penzije sigurne, i te kako se penzija pita. Za sve one koje to ne interesuje, negde ih politika, bar u jednom momentu, u jednom trenutku, dodirne i ima kontekst. Jer se zapravo reflektuje na svakodnevicu. Ali ne mislim da treba biti opterećen politikom, niti mislim da svi treba da budu direktno uključeni. To je stvar izbora. Pa zar to nije najlepša stvar? Stvar izbora. Hoćete ili nećete? Ili koliko hoćete? To je na svakome od nas da odgovori. A sada da živimo u vremenima ili u državi, sistemu kojde niko nikog ne zna, evo ja ne želim da živim u takvom vremenima. Ni u takvom državi. Ali mi želimo... Verovatno i retički zvučimo odnosno na sve ove što su modernističkog narativa. Malo ćemo ako nam ostane vremena i oko toga. Ali ono što hoću da vas pitam, evo i u ime iz struke, a opet i naravno gledalaca, da bismo nekako bili upoznati sa jednom vrstom dinamike šta će se dešavati. Postoje određeni rokovi u kojima nešto mora da se završi. Pa kada možemo da očekujemo ime mandatara? A kao što vam rekao, u narednih 10 dana i mislim da početkom maja, da je 5. ili 6. maj tu oko Vaskrsa i Đurđevdana, da je krajnji rok za izbor nove vlade. Što se tiče naše liste, mi smo spremni da veoma brzo nastavimo konstitutivnu našoj liste Srbije ne sme stane, Aleksandar Vučić, odnosno Srpske napredne stranke. Mi smo spremni da se veoma brzo nastavi rad, odnosno sednica Narodne skupštine, da idemo u izbor predsednika Narodne skupštine i skupštinskih organa i da onda, kada dobijemo mandat, a naša lista je tražila mandat za sastav vlade, odnosno ćemo predložiti predsjedniku ime koje bi trebao da dobije od njega mandat za sastav nove vlade. Idemo u predstavljanje programa vlade i naravno i kadrovskih rešenja. Tako da nas očekuje dinamičan mart i april, ajde sada, da politički gledam. Je li postoji neka dilema oko imena mandatara u ovom trenutku? Pa ne mislim da postoji dilema, postoje, da kažem, pa nije ni dobro reći ni više opcije, ali postoji više potencijala. Ajde da to gledamo u pozitivnom smislu. Pitanje je kako želimo vladu i kako ćemo je konfigurisati. A rekao bi da je to i prednost kada imate nekoliko mogućnosti, kada imate nekoliko solucije s kojima možete da ponudite odgovore na izazove, kako smo ih definisali. I verujem, kažem vam, za 10 dana kada budemo videli ko je dobio mandat od predsjednika države za sastav vlade, onda ćemo već moći da očekujemo i da vidimo kakvi će obrisi biti vrlo brzo te vlade. Jel mogu da vas pitam nešto? Možete da me pitate, ja sam došao da odgovorim. Da. Zašto je doneta odluka da se ide na nove izbore u Beogradu? Pa zašto nismo hteli da bude i promil sumnje ili senke nad činjenicom da imamo većinu u Skupštini grada Beograda. Zato što za nas to nije pitanje matematike, nego je pitanje politike. Šta to znači? Zato što to za nas nije samo pitanje legaliteta, nego i legitimiteta. Sad to ljudima nekada i ne mora da bude sve potpuno jasno, nije svima
potpuno precizno. Legalitet je vezan naravno za zakonske okvire i da li je nešto zakonito, jeste zakonito, izbori su završeni, izabrani su. A pitanje legitimiteta je da li takva većina ima suštinsku podršku građana. I mi imamo, mi smo imali sad, pošto je naravno su prošli rokovi, imali smo nesporan legalitet i rekao bi dobro mere i legitimitet. Jer smo imali većinu, ali nismo hteli da ulazimo u raspravu da je taj legitimitet potpuni, jer deo jedne liste, čak i nosilac te liste, je bio spreman da ide u koaliciju s nama, ali ne svi sa te liste. I da ne bi bilo da je to neko prebegao, da je ne znam zašto prešao na ovu ili onu stranu, iako gospodin Jerković kao nosilac liste stranke, odnosno grupacije pokreta Mi glas iz naroda, Branislav Nestorović, nije nikada u toku kampanje za gradski izbor rekao da neće da ide u koaliciju sa nama. Pored toga, i pored činjenice, kažem da je on nikad to nije rekao, stav je naše stranke bio, a tu se i predsednik Vučić saglasio, da je Branislav Nestorović bio ipak najprepoznatljiviji sa te političke opcije. I na njegova izjava da on to negativno ocenjuje, eventualno takvu saradnju, donosi jedan teret, da kažem, po pitanju legitimiteta takve vlasti. I upravo zbog toga, evo mi kažemo, ajmo ponovo na izbore. Pa to stav zapravo neke dobre volje kada govorimo o legitimitetu. Ne mislim da je stvar dobre volje. To je stvar politike. Imate većinu, nemate većinu, imali legitimiteta, nemali legitimiteta. Imali smo većinu, ali je osporen legitimitet. Osporen legitimitet. Mi ne želimo tako da vodimo Beograd. Mi ne želimo 4 godine da vodimo Beograd, da nam neko stalno spočitava da li je neko prešao, nije prešao, da li je to cela grupa, deo grupe, deo odbornika. Ok, nemate potpuno saglasje u toj političkoj opciji, a da napravim malu digresiju, umeđu vremenu ili u ovom periodu desio se i još jedan politički događali moment, da je i grupa oko gospodine Stvorovića, Mi glas iz naroda, se dodatno dezintegrisala, tako je, i da sad postoji potpuna tamo jedna disfunkcionalnost u odnosu na ostale političke subjekte. Više ne znate ko koga predstavlja i ko će da ima tu većinu. Ajde da kažem, očekujemo da će ipak Nestorović nešto biti tu prepoznatljiviji, ali ne možemo da osporimo legitimitet i legalitet i ostalih ljudi iz tog pokreta. U tom trenutku rekao bi da je to... Gospodine Zorović ima 180.000 glasova. Rekao bi da to nije baš... Ali i gospodin Jerković bio nosilac liste za Beograd, tako? Ako govorite o ukupnom izboru u celoj Srbiji. U celoj Srbiji, da. Pa nesporno da je on bio tu najprepoznatljiviji, ali ne mogu da pocenim ili da loše ocenim i ostale ljude. Nestorović izašao s tom izjavom koja je ocenjena kao odbijanja, jedan negativni pristup ili ocena moguće saradnje sa nama u gradu Beogradu. Razumeli smo poruku. Je to odgovorno, gospodine Vučević? E, to je sad veliko pitanje. Ne bi sve šalio. Pa to je pitanje za gospodine Nestorović. To je pitanje... Mislim, kad te dobijete ovoliki broj i sad kao ništa, malo smo se... Kad se bavite politikom i sad nećete ni sa jednima, ni sa drugima, ni sa trećima, se postavite pitanje šta hoćete. Sami ne možete da imate većinu. Osim ako ne mislite da ćete dobiti neki veći broj glasova, pa da ćete dobiti neko, da kažem, veće učešće u vlasti. Što može bude politički legitimno, ali nije baš fair. Nije fair prema građanima, nije fair prema gradu Beogradu. Zato što svi trpe, zato što grad Beograd trpi zbog ovoga što nemamo... Stanku. Mi smo već 5 meseci pod privremenim organom, neću reći prinudnom upravom, ali privremenim organom. Produžava se ta situacija narednih 2 meseca, 3, ne znam za kada budu raspisani izbori i dok se ne konstituiše, znači možda i 3-4 meseca, da ne pogrešam. Da li to zapravo znači da ne mogu da se rade kapitalni ozbiljni projekti u kojima bi trebalo da idemo u susret, a samo komunalne službe? Ne mogu da se rade u onom kapacitetu u kojem bi trebalo. Ne mogu toga pacijenta. Svakako, kad nemate gradonačelnika, nemate skupštinu, nemate tu atmosferu među zaposlenima da se radi. Svi vagaju. Svi su naravno, da. Tako da grad funkcioniše u smislu elementarnih stvari, nije blokiran, ali nije u punom zamahu da isporuči one rezultate koje građani glavnog grada očekuju. I to je pitanje odgovornosti svih onih koji neće da se konstituiš organi grada Beograda. U tom kočenju, da li zapravo očekujete neku vrstu iznenađenja kada govorimo o rezultatima i
u ponovljenim izborima ili može da se dogodi, što ćemo često čuti kao odijum javnosti, da rezultati budu potpuno isti? Pa ne znam šta bi definisali kao iznenađenje. Ne, ne, šta bi predstavljalo iznenađenje. Ja sam optimista, iako ne mislim da će biti lako. Ja verujem da će naša lista imati veći broj glasova, odnosno veći broj mandata. Mislim da će to biti teška politička rovovska bitka, borba. Da će biti dva snažna bloka, jedan naspram drugog i verovatno još neke liste koje će pokušavati da nađu neki prostor za sebe i da pokažu da zaslužuju šansu. A onda ćemo videti kako građani Beograda budu glasali, tako će biti. Stvari su proste. Mi ako izgubimo, mi ćemo priznati. A ako pobedimo, nažalost, ne mogu da kažem da očekujem da će nam čestitati, ali ako pobedimo i ako budemo većinu legalnu i legitimnu, ićemo što brže konstituisanje gradske vlasti da bi grad Beograd mogao da prati ono što radi republička vlada. Ne očekujem neka velika iznenađenja, očekujem pobedu naše liste. Ono što hoću da vas pitam, jel sami ste rekli očekujem rovovsku bitku, biće teška bitka, napeto, jel to znači automatski, i što je nekako i logično, da će kampanja biti malo i drugačija u odnosu na republičku kada se fokusiramo, pre svega, hoće li biti lokalnog tipa ili će biti malo drugačije, više nacionalno? Pa biće lokalnog tipa, ali grad Beograd po svom značaju, političkom, društvenom, ne može se posmatra samo kao neka jedinica lokalne samouprave, da se niko ne naljuti. Prosto je politička težina, društvena težina i sve ono što donosi grad Beograd ga stavlja na pijedestal da to nije samo neka lokalna samouprava. I s toga će biti prisutne i nadlokalne teme, ako možemo to tako da definišu. Ali svakako će biti i lokalnih tema. Nije bit će interesantno, vi ćete vidjeti jednu neprirodnu, a sada po njima prirodnu koaliciju i od krajnje levice i do krajnje desnice, svi protiv Vučića, svi protiv SNS-a, jedni da je Kosovo nezavisno, jedni da treba da smo danas ili već juče ili još juče u Prizrenu, jedni da Republika Srpska treba se ocepi, drugi da je treba ukinuti genocidna tvorevina i svi će ponuditi neki odgovor građanima koji može da im se dopadne ako su, da bi bili protiv Vučića. Jer vi mislite da je Vučić nacionalista, evo vam ovi zeleno-levi frontovi, ti ne znam nija, ti radikalne levice, ne znam nija, ti ljudi koji se gade svega što je nacionalno. A jel vi mislite da Vučić ne vodi dovoljno patriotsku politiku? Evo vam ovaj Miloš Jovanović i ne znam nija koji je već tamo prodavac magle kao kvazi patriota, evo vam ta opcija. Da bi svako našao dovoljan razlog da može da kaže ja glasam za tu listu. A zamislite sada taj gemišt i tu čorbu kada svi oni se zajedno pomešaju, kakva to može biti politika? A onda čujete tek dalje ove obskurne elaboracije od njih. Pa mi kad to tako nejedinstveno jedinstveni pobedimo, bez jasne politike... Kako nejedinstveno jedinstveni pobedimo? Pa kako može biti, zamislite, kakva je zajednička agenda sa ovima koji kažu da je Kosovo nezavisno i sa ovima koji kažu da vojska treba da danas uđe u Prizren? Kakva je zajednička agenda sa ovima koji kažu da treba da imamo NATO alijansu do ovi koji se kunu u Moskvu i ODKB? Kakva je politika oni koji se zalažu za evrofanatizam i oni koji kažu da treba prekinuti maltene sve konekcije sa Evropskom unijom. I sad oni svi treba da naprave neki skup politički koji treba bude alternativa Vučiću i SNS-u, našoj listi, sutra pokretu za narod i državu, ali bez jasnog odgovora a šta će biti njihova politika osim te, kažem, opskurne elaboracije sa njihove strane, pa mi kad to pobedimo, pa mi ćemo tek za ne znam koliko vremena raspisati one prave izbore gde ćemo se svi kandidovati pojedinačno, pa ćete onda moći ovire. A umeđu vremena će se život odvijati negde drugde. A šta će dotle biti sa građanima? Šta će biti sa projektima oko EXPA? Šta će biti sa metrom? Šta će biti sa brzom prugom? Hoće li plate i penzije rasti? Hoćemo li spustiti dalje inflaciju, a povećati broj zaposlenih? Šta ćemo sa Kosovom i Metohijom? Šta ćemo sa naoružavanjem vojske? Šta ćemo da radimo sa svim tim pitanjima? To je ono što nas razdvaja od njih. Kod nas znate šta je politika koju kandidujemo. Kod nas nema, može malo crno, a može belo. Mi imamo vrlo jasnu odrednicu šta kandidujemo i koga kandidujemo. Kao što se ne odričemo ni Aleksandra Vučića,
čovjeka koji je vodio stranku 11-12 godina, više nego uspešno, da ne licite, da pogrešam sad tačno broj godina, državnik, čovjek državnik. Sve mi ne smemo da kažemo da je on deo nas i da smo mi njegovi saborci. Pošto oni ne kažu da je Dragan Đilas njihov šef, gazda. Pa mi ćemo da s ponosom stavimo Aleksandra Vučića kao nosioca liste. Pošto oni ne stave Dragana Đilasa i Šolaka, ne smeta. Nama ne smeta. Nama ne smeta da oni stave svog lidera na listu kao nosioca. Ali njima smeta da onaj koga pri tome proglašavaju da je najgori, ne znam ih sve šta, sa najgorim epitetima, najlošim epitetima. E njima smeta da taj bude nosilac liste. Jer zamislite, on ne znam šta će tako ocenjen najgorim ocenama da doprije. Ili im smeta ili... Strah. Dobro. Strah i naravno i strani faktor u tome utiče, zato što ljudi, neki centri moći ne žele da je Srbija jaka i stabilna. Ne zato što gledaju broj mandata u Skupštini grada Beograda, nego gledaju kako da završa priče oko Kosova i Metohije, kako da drugačije konfigurišu Bosnu i Hercegovinu u smislu, neću ga kažem, potpunog ukidanja Republike Srpske, ali oduzimanja njenih ingerencija. Evo iz grada, idemo sada na malo širu priču i ono što hoću, vi ste uveli, hvala vam na tome. Zapravo, kako će Srbija odgovoriti na sve te pritiske? I kada to kažemo, možda u percepciji gledalce kao, da, te pritiske sa zapada, međutim, ovi pritisci ne stižu samo sa zapada, oni stižu i sa zapada i sa istoka. I takođe nas tu čeka, očigledno upravo zbog prvenstveno na toj listi prioriteta, je rešavanje pitanja Kosova. Da, pa pritisci će biti, a šta Srbija radi? Pa Srbija svaki dan se politički, diplomatski bori za naše nacionalne državne interese, to je isto jedan proces koji se nikad ne zaustavlja ili nikad se ne prekida. Imate trenutke kada je nešto teže, imate trenutke kada je za nijansu možda lakša situacija, ako možemo reći da je lakša. I ne verujem da nas čekaju laki, neću reći lepi dani, pre svega po pitanju pritiska oko Kosova i Metohije. Naš nacionalni interes je da sačuvamo Kosovo i Metohije, da pre svega sačuvamo Srbe na Kosovo i Metohije. Ali naš državni nacionalni interes je da sačuvamo i mir u državi i stabilnost, odnosno da sačuvamo celu Srbiju, da Srbija se u miru razvija. E, to je izazov. Da mogu da rastu plate i penzije, da s druge strane mi ne izgubimo naš slobodarski duh, odnosno Srbija ne izgubi status slobodne i slobodarske, nezavisne i suverene države. Priznaćete kad to sve postavite u jednu ravan, nije lako sve koordinirati ili nije lako to sve izbalansirate. I to jeste ono što razlikuje državnika od politikanta. Od onoga ko misle da to može da radi, a svi znamo da... Znamo ja ovo kako, da. Pa videli smo kako su radili. Mnogi od njih. A nešto ovi drugi koji su se međuvremenu njima pridružili svojim biografijama nam ne pokazuju da su baš vični i spremni da se bave tim pitanjima. A ono što radi Aleksandar Vučić, ono što radi država trenutno, vlada, svi zajedno, verujem da ipak ostvaruje dobre, vrlo dobre rezultate za našu državu. Kad kažem uprkos svim problemima, izazovima, mi nemamo ambijent Lihtenštajna ili Češke republike. Mi imamo otvorenu ranu, kao što je Kosovo i Metohija, imamo region Zapadnog Balkana, kako ga danas zovu, nekad nije imao tu odrednicu, bio je Balkan, koji, kad bi se balkanski narodi mogli pitati, bio bi mnogo mirniji. Ali pošto uvek ima nekog drugog faktora, onda Balkan nije miran. Kad bi balkanski narodi odlučivali o Balkanu, ne bi bilo nikad problem. Svaki normalan čovjek. Ali, nažalost, politički, većina balkanskih naroda nije bila zrela ili neće da bude potpuno zrela, da preuzme odgovornost u sobstvene ruke, nego moramo da slušamo neke centre moći od kojih zavisimo ekonomski, tehnički, tehnološki, kako god, pa i politički. Jesmo mi sad uslovljeni, a imali smo priliku da čujemo od samog predsjednika Srbije, da, mislim, vrlo su izvedene tri tačke kada govorimo o pritiscima i šta se od nas očekuje, Kosovo kao prva tema, a potom uvođenje sankcija Rusiji. I zaustavljanje kineskih investicija, da kažem. Tako je. I treće marionetski režim, odnosno poslušnički režim. Poslušnički režim. Znate kako to izgleda? Znate kako to izgleda? Kad odete neke konferencije, da govorit ću u nižem nivou, ne ovde ide predsjednik države, a mislim da je možda tamo to još i izraženije.
I odete sada na neki sastanak tipa te zemlje Zapadnog Balkana, kako god, plus neko tu iz okoline ili Evropljani, kako god. I sad tema je saradnja, ne znam, u sektoru vanredne situacije. Skratit ću maksimum. Par ovih država tu iskomšuju. Oni prvo moraju da počnu, osuđujemo rusku agresiju, mi kineski maligni utjecaj, ne znam, nije... Nigde veze. Vidite da imaju svi isti prolog. Tako se počne i onda se nastavi u drugim temama. Postane besmisleno uopšte. Pa što pričate uopšte? Zove da svi potpišete to isto saopštenje i da vidimo šta je to. Šta je onda suština vaše države kad vi morate da sve isto ponovite, a da nemate stav nikakav po nijednom pitanju? Osim da imate stav kako se dodvorite nekome. Jer za Boga, kad se dodvorite, vi pokazujete da ste politički mudri, pa ćete da dobijete neke koristi od toga. A ne može Srbija da uđe u taj šinjel, ne može, ne da nam naš DNK, ne da nam naša duša, ne da nam slobodarski duh koji imamo, a naravno, nama treba mudrosti i pameti, ne da se inatimo, nego da se... Ali to nosi određenu cenu, složit ćete se. Pa uvek su oni koji su gajili i nosili plamen slobodarstva i nosili barjak slobode, plaćali cenu. Kad to nije bio? Vratila bi se, gospodine Vučeviću, vi ste pomenuli jednom trenutku prvo Republiku Srpsku, pa rekao kasnije ćemo i evo sad je trenutak da razgovaramo o njoj. I govoreći takođe o zahtevima Zapada, ono što je Vučić podvukao u obraćanju javnosti, da Zapad želi da Srbija osim priznanja Kosova, to smo, okrene leđa Republici Srpskoj i odrekne se bilo kakve ekonomske i političke podrške Republici Srpskoj. Šta je razlog tome? Evo ja sad u ovoj situaciji zaista mogu da se postavim kao laik i da vas pitam zašto je Republika Srpska trn u oku nekim zapadnim silama, takav utisak stičemo, i zašto se insistira na tom deljenju. Mislim, ljudi koji žive, Srba koji žive samo na jednom drugom prostoru. Da, to je interesantno. Kada se govori o srpskoj narodu, možete nalaziti na te prefikse bosanski Srbi, kosovski Srbi. Ne kažu se Srbi iz Bosne, nego bosanski Srbi. U toj administraciji stane. I kosovski Srbi. Ne postoje kosovski Srbi, postoje Srbi na Kosovi i Metohiji. Koji mi mogli da imaju odrednicu Kosovci, ne Kosovari, kako je, nažalost. I deo Srba pogrešno označava svoj narod. Srbi sa Kosova, mislim da u čemu je problem? Pa nije problem, nego to neko namerno napravio. Bosanski Srbi. Ne postoje bosanski Srbi. Postoje Srbi u Bosni i Hercegovini, ali Srbi iz Republike Srpske federacije, kako god. Pa Republika Srpska smeta kao isto deo jedne slobodarske politike i jednog entiteta u okviru Bosne i Hercegovine koja je odraz borbe srpskog naroda za slobodu i za pravo na samoopredeljenje, koje je postiglo kroz Dejtonski sporazum, mirovni sporazum, kompromisno rešenje sa bošnjačkim i hrvatskim narodom. I šta je za problem? Ali koje jeste čuvar Republika Srpska, jeste garant opstanka srpskog naroda na prostoru Bosne i Hercegovine. To je nešto što garantuje i stvara osjećaj sigurnosti za srpski narod u svakom smislu da može da živi i da opstane u Bosni i Hercegovini. Ukidanjem Republike Srpske vi poručujete, ili zahtevima za ukidanje Republike Srpske, ili oduzemanjem suštinskih nadležnosti Republici Srpskoj kao entitetu u Bosni i Hercegovini, vi šaljete poruku Srbima da oni nisu i ravnopravni, i jednaki, da ne idem dalje, da ne kažem dobrodošli. Ja mislim da političko Sarajevo strašno greši po pitanju odnosa prema Srbima u Bosni i Hercegovini, odnosno prema Republici Srpskoj, ako žele da imaju snažniju i funkcionalniju Bosnu i Hercegovini, treba da zagrle Republiku Srpsku, a ne da je odguruju i da pokušavaju da ukinu. I kao što sam još jednom emisiji postao pitanje, a ko je to Bošnjacima bliže od Srba? Ma generalno kada govorimo o čitavom ovom prostoru, da. Pa ko je to i ko je nama bliže? Pa zar nismo bliže kao i naravno i Makedonci? Tako je. Pa ko je nama možda bude bliže? Pa sad, koji to narodi, ne pocenjujući nikog i naprotiv, ne omalovažim i sve poštojem, pa valjda smo jedin na druge upućeni. Valjda je prirodno da se povezujemo, da sarađujemo, da trgujemo, da igramo i takmičimo se u istim ligama i takmičenjima. Valjda je normalno da jedne druge podupiremo. Pa normalno je da budemo i zajedno deo jedinstvene Evrope.
Ja nemam nikakav problem to da kažem. Ali, ponavljam, velika jeres i mnogi su platili glavom, nažalost, ili političkim karijerama tu parolu Balkan balkanskim narodima. Kad god su balkanski narodi pravili saveze ili države ili pokušavali da naprave jedan front jedinstveni, ne protiv nekog, nego za očuvanje njihovih država i narodnih interesa. A što? Ili im se učini da kao mnogo smo jaki, uvek je, smo zajedno? Neće velike sile nikoga ko nešto duma svojom glavom, nego hoće da pročitate tu preambulu koje veze nema sa događajem zašto ste se okupili da bi dokazali da ste lojalni i poslušni. Eto to vam. Dobijete faks ko treba da bude u vladi ili šta je tog dana na sednici vlade. Eto, to je tako. I onda vi kažete, ali mi smo uspešni. Pa šta ste vi uradili? Pa kaže, mi smo harmonizovali našu politiku. Sad ne znam se. Pa mi hoćemo da se harmonizujemo, ali da ne poništimo sebe kad se harmonizujemo. Ili kao što nam ubeđuju da treba se odreknemo Kosova i Metohije, a to nažalost i deo političke scene u Srbiji, ne javnosti, ili naroda pre svega, a onda kad bi to uradili, nama bi svanuo najlepše jutro, svi problemi bi nestali i Srbija bi naprasno išla u svetlu budućnost. To ste nam govorili i za Krajinu, i za Bosnu, danas za Kosovo. Samo da se mi još nečega, ajde da kažem, odreknemo ili zaboravimo, okrenemo glavu i brzo će sve stvari doći na svoje mesto. Nažalost, takve stvari se ne dešavaju i zato je važno da znamo šta su naše državni i nacionalni interesi. Imamo bukvalno 30 sekundi nam je ostalo. Vi ste domaćin, dvije građe. Da, po pitanju vojnog roka. Mi smo otvarali tu temu. Pa to je pitanje koje čeka naravno i novu vladu i ono ko bude zadužen za resor odbrane. Generalštab Vojske Srbije, Ministarstvo odbrane radi uveliko na tome i do 1. maja će predsednik Republike kao vrhovni komandant, njegov vojni kabinet, dobiti nekog opcija koje mi predlažemo kao način vraćanja vojnog roka. Apsolutno podržavam taj stav, ne bi odustao ni za promilu toga. Ili vam nedostaje advokatura? Ponekad. Dobro? Ponekad. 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 Dobro. Vidjet ćemo se još, nadam se, sad da li sa ove pozicije ili neke druge. Biće mi drago i čast. Hvala vam na pozivu. Hvala veliko što ste bili gost naše televizije emisije Mi danas. Hvala vam.